Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju. Dobro jutro za sve one koji su nam se tek sada pridružili. Sa nama danas sjajna gošća. Maj je mesec maturanata, dakle prijemnih ispita, svi se pripremaju. A sa nama je danas studentkinja. Ona je studirala u Americi. U pitanju je Jelena. Dobrodošla, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, pre svega da te pitam, kako si došla na ideju baš u Americi da studiraš? Pa ja sam došla na tu ideju još kao mala, zato što sam gledala američke filmove i uvek mi je tamo, da kažem, sve delovalo to savršeno. Onako, porodica, pa imaju kera i tako, nekako mi je to sve delovalo drugačije nego što je kod nas. I ja sam zbog tih američkih filmova i odlučila da odem tamo da studiram i počela sam odbojku da treniram kad sam bila drugi razred sa ciljem da dobijem sportsku stipendiju i tamo da odem preko sporta, zato što je to, da kažemo, bio jedini način na koji sam ja mogla da odem, jer sam znala, to jest roditelji su mi rekli da je školovanje tamo jako skupo i da moram da nađem način da dobijem stipendiju. Koja je uopšte procedura? Kako doći do studija u Americi? Da li je to samo sport i šta je sve potrebno da bi postao student u Americi? Pa imaju generalno dve opcije. Prva opcija je sport i mislim da je to u stvari najlakša opcija i najviše naših studenta u stvari u Americi preko sporta. Pa krenete se bavite nekim sportom, može biti odbojka. Generalno za žene je odbojka, tenis, košarka, sve više ima i fudbalera. Negde ima prijemni ispit koji se zove SAT i on krene da se sprema. Mislim, bilo bi idealno godinu i po dana pre nego što planirate da odete u Ameriku, zato što je težak. To jest, nije težak Amerikancima, težak je nama. Polaže se matematika, matematika nije uopšte teška. To je otprilike kao neki prvi, drugi razred gimnazije, otprilike taj nivo matematike i engleski. Sad, engleski je dosta težak nama, zato što imate tekstove iz kojih odgovarate na pitanja. Tekst je sve vrijeme ispred vas, ali malo je teže naći odgovor na to pitanje i imate rečenice i koje imaju prazno mesto i koje ubacujete po jednu reč. Reči su vam ponuđene, ali to su teške reči. To jest, meni sad trenutno ne bi uopšte bile teške te reči, ali u tom trenutku kad mi je engleski, da kažem, bio loš, to mi je bilo jako teško. To su neke reči sa kojima se vi ne srećete u svakodnevno, kad slušate muziku ili gledate filmove. To su ipak neke reči koje biste znali da čitate knjige na engleskom. Naravno, ja sam išla ovde u gimnaziju i celo moje školovanje je bilo na srpskom jeziku, tako da mi nivo engleskog nije bio toliko visok da meni to, da kažem, bude lako. I zbog toga treba taj prijemni ranije da krene da se sprema, čisto da se ne iznenadite, da biste mogli da imate dobar skor. I kad imate taj, da kažem, skor s tog prijemnog, vi možete da aplicirate za fakultete. Imaju više načina na koje može se aplicira. Imaju agencije koje vode naše sportiste u Ameriku. Mislim, je to u stvari lakši način, zato što vi bukvalno nemate ništa onda s traženjem fakulteta, napravite video, može, to se obično, mislim, naravno plati, iznimite salu ako se bavite odbojkom ili košarkom i kamermana i onda on vas snimi, imate snimke sa utakmice, to sve lepo montira i onda te agencije šalju taj snimak dalje. To je lakši način. I mada, ne znam koliko je to dobar način, zato što generalno agencije ne rade sa jako dobrim fakultetima. Ako je vaš cilj odbojka ili sport, to je dobra opcija, ali ako je vaš cilj da idete u neku dobru školu, ja bih pre preporučila da sami šaljete snimke trenerima. Na svakom web sajtu fakulteta, ako uđete u Athletics, naći ćete e-mail od trenera i možete da pošaljete mu mail, da se predstavite i da on pogleda vaš snimak i onda ako su zainteresovani, oni će samo ući u konverzaciju. To je prvi način, taj sportski. A drugi način je da idete na akademsku stipendiju. Znam par ljudi koji su dobili fenomenalne akademske stipendije i to uopšte nije nemoguće. Bitno je samo taj prijemni jako, jako dobro uraditi i imati naravno dobre ocene iz srednje škole. Tako da to je jedna od opcija. To je samo teže zato što taj prijemni baš mora dobro da se uradi i da se sprema dugo. Pored tog generalnog SAT-a postoji i SAT subjects. To su ti SAT kao prijemni, pa imate posebne predmete da polažete. Kao što su biologija, francuski jezik, nemački jezik, mislim da je bila fizika, kao science, pa fizika i hemija.
nisam baš 100%, ima sigurno još, ja to nisam nikad polagala, tako da baš nisam upućena 100% u to, ali postoji ti kao testovi i ti testovi mogu samo da vam pomognu. Kad imate i to položeno, to je bolje nego da imate samo SAT, pogotovo ako želite idete neki baš dobar fakultet. Znam devojku koja je upisala Yale, smo iz 9. gimnazije, ona je polagala taj SAT generalan i polagala je biologiju i nemački jezik, pošto je tečno govorila nemački. Tako da, naravno, postoji ta opcija, samo treba za tu, ako želite baš akademski da odete u Ameriku, to možda treba, da kažem, i 2 godine ranije da planirate i da se raspitujete i naravno da biste našli odgovarajući grad. Jer Amerika nije ista ako ste u velikom gradu, kao što su Chicago, New York, Los Angeles, Miami, ili ako ste u nekom malom gradu, zato što njihovi mali gradovi nisu kao naši mali gradovi, pa imate lepo i centar i trg i da se prošetate i svašta da vidite. I generalno su ljudi naši socijalni. Tamo bukvalno imate autoput, s jedne strane autoputa imate Walmart, to je kao da kažem velika samoposluga, imate jedan kafić, eventualno McDonald's i fakultet vam je negde u nekoj šumi jedno 10 km od toga svega i vi ako nemate kola, ako ne vozite, vi ste bukvalno tu zarobljeni u tom, bukvalno u centru ničega. Ali da li su naši studenti tamo prihvaćeni ili se vidi razlika između njihovih studenta i naših? Naši studenti su, to je sve individualno, individualan način na koji se vi postavite. Ako se vi postavite kao neko ko hoće da se druži sa Amerikancima, ko hoće da se prilagodi njihovom sistemu, oni su itekako socijalni, hoće da pričaju s vama, jer ste vi njima egzotični, vi ste iz Evrope, vi ste drugačiji, vi govorite drugi jezik i oni se generalno svi dive nama koji govorimo o drugi jezik, pogotovo srpski ili neki jezik koji nije španski, pošto njima je to drugačije, oni se ne susreću baš puno sa ljudima koji govore drugi jezike i onda oni baš vole s nama da se druže i da čuju kako je u našim državama, u Srbiji ili u nekim drugim državama, pošto ima jako puno internacionalnih studenta. Ali generalno, pošto sam ja dosta i radila na fakultetu, strani studenti iz raznih zemalja se više druže zajedno nego što druže sa Amerikancima. Tako da ćete, najverovatnije ako upišete studiju u Americi, se družiti sa studentima iz Francuske, Španije, Italije, Kine, čak i Indije, više nego s Amerikancima. Sad zavisi na kom ste fakultetu i koliko ima stranih studenta. Ako ima malo stranih studenta, onda ćete naravno biti dosta u kontaktu s Amerikancima, zato što nećete baš biti u mogućnosti da se družite puno sa drugim ljudima iz drugih zemalja, ali ako ste u nekom velikom fakultetu gde imate jako velike te zajednice stranih studenta, verovatno ćete se družiti sa stranim studentima. Pritom, na svakom fakultetu postoje klubovi i klubovi stranih studenta. Naravno, mislim da srpski nema. Na mom fakultetu je bio klub ortodoksnih pravoslavnih studenta. I ja sam bila član tog kluba i bilo je dosta studenta iz Grčke, iz Bugarske i iz Rusije i bilo onako baš zanimljivo. Mi smo proslavljali i Božić i svašta nešto, tako da zavisi. Moj fakultet je imao jako puno stranih studenta, 70% stranaca. Tako da je bilo, kažem, malo drugačija situacija na mom fakultetu. Mi smo se onako baš družili, držali zajedno, ali pretpostavljam da i na drugim fakultetima postoje zajednice slične. A koliko je teško ostaviti sve ovde u Srbiji i otići na daleki put, što se kaže? Pa, meni je najteže bilo zbog porodice. Ja sam jako vezana za moju porodicu i meni je to bilo jako teško, ali tamo dođete i bude vam prva godina jako teška. Ja sam imala aplikaciju na telefonu da brojim ono dane kad ću da se vratim. I što je vreme više prolazilo, što sam tamo više bila, sve mi je bilo lakše i lakše. Tamo formirate neki novi život, tamo upoznate nove prijatelje. Ima više prijatelja trenutno u Americi nego u Srbiji. Zato što svi vaši prijatelji ovde iz srednje škole i s treninga, ako se bavite sportom, ako oni ne odu u Ameriku ili ako ne odu u inostranstvo, oni imaju ovde neki novi život, imaju neke nove prijatelje s fakulteta, nešto novo im se dešava. Naravno, vi se čujete sve vreme s tim ljudima preko telefona, pogotovo sad je to, da kažem, lako, ali nekako sve više ispadate iz štosa tog i eventualno ja se sad čujem, ja sam imala jako puno drugarica i drugova, onako sam baš imala ovako veliko društvo ovde, sada se eventualno s 3-4 ljudi aktivno viđam i čujem. Naravno, sa svima sam u super odnosu, ali jednostavno se izgubi to nešto, većina mi je tamo prijatelja. Ali morate da krenete sa stavom da će tamo da vam se dopadne. To je mnogo bitno. To stalno ponavljam, pošto baš se družim s ljudima koji hoće da idu i onako posavetujem.
treba da odete sa stavom da će tamo da vam se dopade, da ćete da se priviknete. Jer ako odete sa stavom da je tamo sve bez veze, da je kod nas mnogo bolje, da vi jedva čekate da se vratite, vama će svaki trenutak tamo biti odvratan. Tako da treba da se ode sa pozitivnim stavom i mislim da je to najbitnije za neko prilagođavanje ovde. Ali ja svaki put kad idem na aerodrom, kad se opraštam sa mamom i s tatom, uvek plačem. To se nije promijenilo. I plačem tako otprilike ceo put negde do nekog evropskog grada i onda se resetujem i onda kad uđem u avion za Ameriku, ja sam onako kao nova. Ali to će uvek tako biti, ja mislim. Koliko si često ovde? Pa ja često dolazim. Ja dolazim svaki zimski raspust. Zimski raspust negde krene početkom decembra i traje do sredine januara. Tako da mjesec i po dana otprilike budem tu u zimi i leti budem tu negde od sredine maja pa sve do tako sredine avgusta. Otprilike 3 mjeseca. Naravno, postoji opcija i da imate internship. To je kao plaćeno volontiranje ili staž koje možete da radite u Americi tokom leta. Sad, zbog korone, to da kažem, prilično teško naći. Postoje opcije i neplaćeno to da radite isto, što je naravno lakše naći, ali je to nama iz Srbije koji nemamo puno novca, malo teže tamo da se izdržavamo 3 mjeseca i da živimo tamo, a da radimo neplaćeno. Tako da to je malo komplikovanije. Postoje razne opcije u Americi. Nisam imala stipendiju za stan i hranu, ali ja sam radila kao RA, to je resident advisor, na fakultetu i taj posao mi je obezbedio besplatno stanovanje u studentskom domu i obroke u kantini studentskoj, to je bilo super. Tako da ima dosta opcija, ima dosta studentskih poslova, vi niste dozvoljeni van kampusa da radite, dozvoljeni ste samo na kampusu da radite, ali prilično je jednostavno naći posao na kampusu, samo treba da se uključite. I najbolje, imaju to sve online, imaju poslovi, ali ja nikog ne znam online koja aplicira da ikad primljen. Tako da to treba dojeti na lice mesta, na primjer ako hoćete u biblioteku da se zaposlite i kažete zainteresovan sam za taj i taj posao, ja sam taj i taj, da li mogu dobijem razgovor. I tako će dobiti razgovor. Generalno to nikad ne ide online, ti apliciraš, pošliš rezime pa te oni zovu, oni nikad nikog ne pozovu. Tako da to je jedan moj savjet onako. A da li je teško studiranje u Americi? Da li je teže tamo školovati se ili ovde? Da li si uporedila sa svojim prijateljima koji ovde studiraju i iz svog iskustva? Iskreno zavisi na kom ste fakultetu, stvarno. Ja sam u stvari menjala fakultet. Na mom prvom fakultetu, tu sam išla godinu dana, je bilo meni teško zbog jezika. Moj engleski nije bio savršen, apsolutno. Ja sam ga spremila taj prijemni, jako sam dobro radila prijemni, ali to nema veze sa pravim engleskim koji ćete vi tamo da koristite. Tamo kad dođete sve se uči na engleskom kao što se ovdje uči na srpskom i kad neko kaže ja savršeno znam engleski, ja kidam, to što je to generalno ljudi tako naši misle i studenti, jer svi su onako generalno puni sebe, tamo kad dođu skroz ne mogu da veruju što ih je snašlo. Ja sam bila sa drugaricama s treninga u kolima, one su pričale na engleskom, neku konverzaciju su imale, a sutradan je trebalo meni prvi dan škole da bude i apsolutno ništa nisam razumjela o čemu su one govorile. Ja ovako razmišljam, Bože, pa kako će da sutra učim na engleskom? Sutra počinje školska godina, ne razumem konverzacije u kolima, uopšte temu o čemu se radi. Baš sam onako bila izgubljena. I ta prva godina mi je bila najteža zbog jezika i zbog njihovog obrazovnog sistema koji je dosta drugačiji nego naš. Ovdje se dosta buba, dosta se uči na pamet, onako dosta se pamti, kod njih se više radi istraživanje, znači dobijete da pišete esej na neku temu. I vi tu temu morate da obradite savršeno. I profesor, kroz to kako ste vi to napisali, vidi da li ste vi spremni, da li vi znate ili ne znate. Naravno, postoje časovi na kojima isto kao u Srbiji imate da zaokružujete tačan, netačan odgovor, da pišete sve što znate o nečemu. Isto i to naravno ima, ali većinom ja sam studirala društvene nauke, političke nauke i ekonomiju. Tako da imate, kod mene na mojim časovima je više bilo taj neki aspekt eseja nego neko strogo memorisanje. Tako da je to drugačije. Onda se prebacila na jako dobar fakultet, IIT ili NoiTech. Jako dobro rangiran i jako težak fakultet i tu kad sam se prebacila, to je bilo jako teško. U drugoj godini sam tamo prešla, kad sam bila druga godina i iako mi je engleski, da kažem, već bio jako dobar, nisam nikakve probleme imala što tiče niti pisanja, niti govora, niti bilo čega. Naravno, nije mi bio kao maternji, slagala bih kad bih to rekla, ali je bio jako dobar. I
Bilo mi je teško zato što je fakultet bio jako težak, ali to se sve savlada, to se naviknete, tako da, sad da vratimo na pitanje, zavisi na kom ste fakultetu. Ako ste na dobro rangiranom fakultetu i teškom fakultetu, mislim da je isto kao kod nas, ako ste na nekom lakšem fakultetu, mislim da je ovdje ipak teže. Tako da sve zavisi gde ste. Naprimjer, moj fakultet je bio jako težak za što se tiče programiranja, za inženjere, za to sve. Ja sam imala jednog druga i trebala mu je pomoć i znala sam jednog dečka u Srbiji koji studira elektrotehniku. Bukvalno genijalan dečko i imao je sve deseke na elektrotehnici i nije znao da pomogne tom mom drugu neke zadatke. Tako da stvarno zavisi šta studirate i gde studirate, ali eto to otprilike. I evo za kraj, šta bi poručila svim našim studentima koji nas sada gledaju, kako da ostvare svoje snove, šta da urade da bi otišli u Ameriku? Pa moj savjet je da krenu da se pripremaju za taj prijemni SAT, da krenu da gledaju fakultete i koji ih fakultet zanima i koliko imaju novca, da li mogu nešto da plate, da to sve iskalkulišu, što je pre moguće. Znači, možda čak i u drugoj godini gimnazije da oni, ako znaju da hoće da idu u Ameriku, da krenu to otprilike da istražuju. Zato što je mnogo bitno ranije aplicirati i aplicirati na više fakultete. Nemojte aplicirati na jedan, dva fakultete i da budete 100% sigurni će vas da primi. Aplicirajte minimum na 7-8 fakulteta. I to vidite kakve programe studiranja taj fakultet ima. Pošto u Americi generalno nikako od nas sad upišete, ne znam, ekonomiju i samo imate ekonomiju, nego upišete University of Michigan, na primjer, i sad tu imate i biologiju, matematiku i hemiju da studirate, i engleski, i pisanje, i ekonomiju, ne znam, političke nauke. Tako da imate na jednom fakultetu jako puno smerova. Sad, poenta u tome da svaki smer nije isto kvalitetan kao recimo neki drugi. Razlike su u kvalitetu, tako da treba to pogledati. Treba naravno vidjeti koliko fakulteti košte, da li imaju stipendije, kakve su mogućnosti za strane studente. I naravno ranije se spremati za prijemni. To je kad neko ide na akademsku priču, a za studente bih moj savjet je naprave što je moj bolje mogući video, da video bude jako kvalitetan, da ima aspekta iz igre, znači kad sa utakmica, to je bitno. I naravno da i oni krenu ranije i da... Hvala puno, Jelena.